Kad smo stigli na start specijale, brzinca, jako je duvao vetar. Znači, nenormalno je duvao vetar. Baš smo gledali da li će uopšte trku da održe, ali jesu. 336 km je bila specijala. Napravio sam jednu manju grešku. Bila je radar u pustinji, bilo je neko naseljeno mesto, bilo je 2 kuće i kamile i ne znam šta je još tamo bilo. 3 Arapina i tu sam išao, prekoračio sam brzinu, nisam išao 50 nego 55, to mi je čekirao na GPS-u, tu ću dobiti neku kaznicu, ali možda par minuta kazne, to je super. Inače sve check tačke sam uzeo, dobar tempo sam išao, otprilike sad posle 4. dana se već vidi otprilike kakav tempo može tu da se drži na Dakaru. Tu sam, gde sam, otprilike isti ljudi se vide na stazi s kojima ja idem, tako da dobro sam navigirao, samo da roadbook radi kako treba, ja mislim da neću da se gubim i tačno ću da vozim. Imam dovoljno snage, dobro se osjećam i jedva čekam sutrašnji dan, jer znam ako je sutra dođe, onda već preko sutra smo na odmoru malo jedan dan. I to je to. Treba sad da promenim prednju gumu, napravit ću opet neki mali servis, promenim ulje i filter vazduha, otprilike ovo ostalo je u redu i